Da čujem prvo. Ivane, ovo je prvi poljubac, je li tako? Ali otvorio sezonu Link. Pa ništa, ovo je izbor za mis. Da. Pa, to je tvoj prvi tvoj Brankin poljubac, je li tako? Pa, nismo se poljubili ovdje. Ne, on je mene poljubio rame. Da, nije ovo ništa bilo, nije neki poljubac bio. Poljubac je bio utorak na žurci. Pa ništa, ovdje smo se muvali tek onako. Ja sam se u tom trenutku onako ostio kao na nekoj rave žurci, plaža, nešto ludilo. Tako me puklo. Munja mi dao košulju, vidi ova, stani bre babuskero sa rejva bre, nabijem te bre budalo. Pa važno da ti znaš šta je rave. Sloter 82. Dobro, Đole, vajgadu. Pa ništa, to je to, mislim. Šta se dešava sa tobom i sa Brankom trenutno? Da. Pa ništa. Ja mu Branka prija, Ivana, ali on ne smije jednostavno da... Ništa se ne dešava, nismo zajedno. To je bilo to veče, se desio taj poljubac u diskoteci. Nakon toga rekao sam, postoje neke stvari koje mi se baš ne dopadaju kod Branke. I nekako... Koje, šta je bilo? Šta se desilo? Pa rekao sam, mislim... Zgodna žena, slobodni ste oboje. Pa da, zgodna jeste, mislim, nema šta, ali... Ne dopadaju mi se neke njene karakterne crte, moram da kažem. Koje? Pa ume da dosta da folira i da laže. To mi se uopšte ne dopada. Jako je samoživa. Jako je samoživa i nekako se ne uklapa u celu ovu moju priču. Tako da, ali mislim, prije mi ovako kad popijemo kafu, neko 2-3 srka onako ujutru, 2-3 dima povučemo, jer ja gledam da ovaj, što manje vremena provodim, da mi se ne bi vratile možda te emocije, ne znam. Tako da, za sad smo ovako na toj razini, ali to je to. Hvala Ivane, da čujemo Milena, ajde da pokomentariš to što si rekla. I sada... Pa ovaj, baš... Šta je Milena? Baš mi izgleda kao na rave žurci dva teletabisa. Znači, kako ste gadni, no comment. Sreća, ti si bila slatka sa Zaninom i sa Smolinom. Ovaj kreten s ovom stomačinom u ovoj havajci... Ova usta nakrivo, krezubavi, škrbavi, no comment. Znači, top su otvorili sezono odvratni. Odvratni su. Nisu ti lepili kao par? Ma, pa kakav crni par. Od sutra trening. Realno, možda bi mogli da prođu kao par. Oga, ne šta da dodam. Meni se odreći jedina iskrena emocija od strane Branke. Iskreno. Ajde da čujemo i tebe, Đole. Pa, ja ne mogu da se okrenem. Ustani. Zaklanja kameru. Malo me kraće trenerka, izvini. Ajde, izvoli, ajde kaže nešto iskreno. Ja se izvinjam. Nemoj me vatati. Neću pripati, evo vata me. Jedina iskrena emocija, dobroveče svim gledalcima televizije Pink, jedina iskrena emocija od strane Branke, što ja vidim. Dobro, ljudi, utišajte se, molim vas. Zaista vidim da je Branka zaljubljena u njega i da je prija njegovo društvo, a on ološ to, izvini što moram da kažem ološ, ali on ološ zaista ne poštuje to. Eto, on sad posvećuje pažnju nekim drugim idiotkinjama ovde, koje on je to ne zaslužio. Ko, na primer? Ne smijem da kažem to. A pričaj, Đole, ustao si, pričaj. Ajde, ko? Pa posvećuje, na primjer... Eto, da. Pa kako je možda za tako? Aj, oj, izvini. Ali stvarno jeste, eto, na primjer posvećuje pažnju njoj. Izvini, stvarno. Ali posvećuje pažnju, znači, jednoj nebitnoj osobi koja je ovde, koja je nikoj ništa, umjesto Branke. Mislim, ko je Aleksandra? Šta Aleksandra ima što ona nema? To je baš bedno, na koji ja bi to osudio. Šta je bolja ribetina? O čemu je bolja ribetina? Hvala, Đole. Hoću da čujem Miljanin komentar na Ivanovu izobranicu. Sada više nije. Miljana, prvo da ti čestitam. Mnogo sam srećna zbog tebe. Naravno i zbog Zoli. Čestitam ti na bebi koju čekaš. Posle ću ti izljubim reći odmah. Hvala, Ivana. Dobroveče tebi. Dobroveče poštovanim gledocima. Nisam si iskreno javila da ovo komentarišem jer mi je bljako odvratno. Što se Branki tiče, žena nije normalna. Prva škroka valjkova. Prva dva dana mi odgovarala dok nisam videla sa kim imam posla. Krade ovde po kući, opravdava to da je ovo reality, da i njoj kradu, prodaje cigarete, kad smo bili zajedno u budžetu, kad smo, pa ako smiješ u ovo, ne moraš niti sa opuštenjem. Tako da, Ivana, kad smo bili zajedno u budžetu, kupljena je kapa, ništa mi nije dala, jednom je skuvala kapu, od 5000 dinara, apsolutno ništa ne sam videla, sebična. A smatram da se Ivanu nije ni dopala, o kakvim emocijama Đole priča posle, to je bilo treći, četvrti dan.
Ivan je ozbiljan čovjek koji ima dvoje dece, ne priliči mu ova budaletina. Metla. Metla u svakom smislu što treba da kaže te reči. Svi je izbjegavaju, dobro je za izbjegavanje. A što si imala, smatram da je klasično teren i na te Jeleni. Da bi Jelena videla, da apsolutno nema nikakvu emociju, priča Đolo o nekim emocijama. Smatram da mu se takav tip žena nije ni dopao, nego da je čisto uradio to da bi Jeleni terao inat, jer je Jelena tada provodila vreme sa jednim, drugim, trećim, sa ovim zekom. Tako da, smatram da je iz tog razloga to urađeno. Ivan je kao malo dete, kao da ima 20 godina, tera inat, kao da je klinac neki, ja razumem. Ne razumem ni sebe kad sam terala inat u nekim situacijama, ali smatram da on voli i dalje Jelenu, da bi sve apsolutno oprostio, to je moje mišljenje, da bi sve oprostio samo kad bi ona htjela i da sa Brankom žena od toliko godina koja ima toliko dete kod kuće, dozvolila je da posluži kao sprdnja i kao terenje inata bivšoj djevojci. On je sutradan nije ni video, nije ni popio kapu sa njom, nije ni porazgovarao, već duže vreme i ne provode zajedno, tako da, ja razumem, ove devojče sa 19 godina Ivanu Keneški koja greši, ali žena sa toliko godina da ne vidi da je klasično sprdnje, klasično terenje inata sa Ivanove strane, to mi nije jasno. Tako da je svi u kući izbjegavaju, nemoguće da su svi ljudi, većina, svi okreću očima, niti ume da se našminka, mrljava je sva, neuredna, pa ne žele da ga zadržim za sebe. Posao je da iznosite i mišljenje. Moj posao je da iznosim mišljenje i gledalci žele da ga čuju. To je moje mišljenje. Mrljava, odvratna. Keti je već treći, četvrti dan odjebala. Ne provode ni ona više vreme sa njom. Prosto guši, smara. Dođe u bušeni. Vidi se da žena nije u linku. Hvala Miljana. Branka, često te negativno komentariš. Evo čula si par učesnika. Ona je poznata po tome da je prevrtljiva. Dođe, druži se 7 dana i onda posao govora. To je poznato već kod Miljane, normalno. Taj budžet nije, to je poznato kod Miljane, kako njoj klikne u glavi, ona tako se ponaša prema ljudima. To je već poznato, svi znaju. Budžet taj Ivana nije bio promenjen, nego smo dali budžet Ivanu koji je bio kod je budžet. I kupili su sve, sam imala veliko budžet. Je li istina ovo da si dozvoljavala da te pipka štipka niste u vezi? Ne, nije istina. Ivan nije. Istina. On je mene zagrlio. Mislim, ovo malo intimnije. Bilo je samo zagrlio taj poljevac. Ovdje smo baš slatki, lepi, baš mi se sviđa. Ima emocije. Vidi se ko ovdje kući nema. Pojedini koji su 3 godine pa nemaju takvu emociju. Ko što smo imali prijatnost tu koju smo imali ja i Ivan. Branka, jel si ti počela se zaljubljuješ u njega ili si zaljubila možda? Ne, to je bilo na početku. Baš mi jako prija. Ali već kad smo se razišli, viš sad ne. Sad stvarno imam baš onako prija mi da popijemo nekad kafu i to je to. Ne, stvarno ne razumem. Prija mi je njegov poljubac, prija mi je njegov poljubac, prija mi je njegov poljubac, prija mi je njegov poljubac. Ivana, njima smeta što sam ja iskrena, nakav kakav sam i napolje. Ovdje su svi poliranti, razumeš? Ne svi, často si zecima, izvinjavam se. Pustite bravo, ima pravo da se odbrali. 10 mogu da ih napravim koji nisu poliranti. Sve ostalo su poliranti i lažovi. Svi kradu ovdje, svi prodaju cigarete, na prste mogu. Ne, svi kradu, svi ne prodaju. Ne, svi, ali po časti su zecima. A moj budžet od 5000 dinara je bio kod nje. Znači ja sam dala Ivanu i ja nisam išla Ivan i Keti da kupuju, ja nisam ništa kupovala. Keti je sve kupovala, ja sam dobila 3 kutije cigara. Znači to što smo hranu podijelili, što sam uzela paštetu, hleb, nada, prste broj. Ja nisam sebična i sam oživa Ivan. Dala sam moj veliki budžet. Da zajedno budem. Branka, to kad se kažu da si, mislim, za jednu ženu reći aljkava, štrokava, je li to... Prodaj cigareta pa uzim od šar. Šta pričaš ti? Da. Šta pričaš? Šta je istina? Ja sam od Terze kupila 14 cigara. Za 1000 dinara. A šta mi je pre toga dao jednu, nisam imala. Posle sam kupila, nisam, a posle sam tek od Terze nabavi, nisam imala. Znači, dala sam to. Ko daje na gradaciju? Ne. Posle toga si kupila plavi Malboro. Dobro, vežemo sa cigarama. Keti, zašto si prestala se družiš sa Brankom? Dobroveče. Svi to isto ovde rade, samo sam ja najgora. Ne razumem. Tiho, ljudi! Ok, može mi ćo. Ja sam nju upoznala pre nego što smo ušli ovde. I onako, bilo mi je stvarno simpatično. Onako, blesava i... žena koja ima šta da kaže, tako mi je delovalo. Međutim, od kako smo ušli ovde i eto krenula je ta priča sa Ivanom, sve mi je to delovalo sa njene strane prilično onako usiljeno i malo kiselo. Onako, tolerantno.
Jesam se zbog toga. Jesam se zbog toga odmakla? Jesam, zbog toga sam se odmakla. A kako si shvatila da je polirana? Pa kako, mislim, jednostavno provodiš vreme Ivana sa nekim, pa ti je dovoljno čoveka posle toga da pogledaš i da vidiš ko je šta. A nekako je sve što je radilo, radilo u stilu. I na svi. A ti nisi. Tako da, ovaj, misliš da su i sila, ja tebi nisam... Pa i ona je polirantna. Zato što je prvo se dopisivala s Ivanom napolju, verovatno je smetalo to što se ja i Ivan družimo, što Ivan mene pogleda i što smo počeli da imamo tu... Misliš da je ljubomorna, Keti? Ljubomorna. Onda je rekla kao se ona će kuvati, spremati sve to i odjednom nije ništa kuvala tu celu nedelju. Bravo, danas ti jela moj spagete, crkla ti od glaži. Alo, ne sveš jaje da ispržiš. Danas ti jela moju hranu. Ti ne sveš. Moje je praša zajednička. Da, to su naše špagete. To je sad, posle dve nedelje. Ja kažem za prvi budžet, nekako tebe nije sramo. Ti si teški. Jel imaš obraz? Ti nemaš obraz. Nego ideš od kuće, od ekipe do ekipe. Od ekipe do ekipe. Ti si prva izašla iz našeg budžeta zato što si žela da budeš sa... Ona je u našoj ekipi... Tako je, izašla je i onda je se... I bit će sam. Pa neka bude, ja nemam ništa protiv. Ja ni ne želim da budem s njom. E onda je njima kuvala i spremila kao hvalila. Sa nama nisi ništa spremila. Evo, zna Ivan i Ket... Sram tebe bilo. Ivana, ja moram samo ovo da kažem. Simptomatično jeste da se Keti...